Posle 46 dana gradski prevoz u Beogradu ponovo počinje da funkcioniše u petak 8. maja. Epidemiolog Gradskog zavoda za javno zdravlje dr. Predrag Kon izjavio je da se život vraća u normalu, ali da je važno da se svi putnici pridržavaju preporučenih mera. Na neki način obeležavamo vraćanje u redovan život, ali je bitno shvatiti da posebno stariji od 65 godina i oni koji imaju hronične bolesti i dalje treba da ne koriste ovaj prevoz. U samom početku, znači u prvoj fazi, planira se isključivo da ga koriste zaposleni. Dakle, svako će morati da potvrdi i da ima kartu i da je radno zaposlen. Pored toga morat će da ima i zaštitnu masku da bi mogao da uđe u autobus. Početak vraćanja u život i početak rada gradskog prevoza osmišljen je u četiri faze. Kada se pređe u drugu fazu, tada će to koristiti učenici, u trećoj fazi svi ostali koji nisu zaposleni, ali i dalje pripadaju mlađima od 65 godina. Tek na kraju će moći to da koriste i oni koji su najosetljiviji, a verujte mi, to će relativno brzo doći, jer mi ne očekujemo da će virus biti aktivan posle maja meseca. Epidemiolog Slavica Maris rekla je da osnovne mere u javnom prevozu podrazumevaju masku i rukavice. Te mere podrazumevaju da svaki putnik pre ulaska u autobus nosi zaštitnu masku, rukavice, da se ulazi na prednja vrata autobusa, a mesta u autobusu su jasno obeležena, koja su mesta za sedenje, koja su za stajanje. Vodili smo računa da obezbedimo jednu distancu od minimum metar i po između putnika i da broj putnika u autobusu bude samim tim ograničen. Sve pomenute mere donete su kako bi se stvorilo bezbedno okruženje za putnike u autobusima, rekao je Jovica Vasiljević, gradski sekretar za javni prevoz. Ono što bih hteo da posebno naglasim, to da ćemo mi strogo poštovati ta pravila. U vozilo neće moći da uđe niko ko nema masku i rukavice kod sebe i da ih pravilno koristi. Ukoliko neko pokuša da uđe u vozilo, a da ne ispuni ove uslove, vozač ima ovlašćenje da zaustavi vozilo i u tom slučaju obaveštava i operativni kontrolni centar Sekretarijata za javni prevoz, a mi pozivamo komunalnu miliciju. Predviđeno je da komunalna milicija bude raspoređena na određenim punktovima, tako će brzo doći na lice mesta i intervenisati. Također, u autobusu će biti kontrolori koji će upućivati putnike da sednu ili stanu na određena mesta kako bi se držala distanca.